ja živ. Gdje je milicija? Kakva bre milicija, Kecmane, sti normalno, dogovorili smo se, lepom, ajde sedi, vozimo se. Nema, čekamo miliciju. Mora uveđe da se ustanovi krivica, pravilo su pravilo. Čekaj bre, Kecmane, pa gde da ti nađe miliciju, sad da zovem drveta bre. E, sad ga ti peši. Sedam milijada baraka je u mobilu, moće moge.